Šta bi trebalo da uradi? Trebalo bi prvo... Znači, prvo bi trebalo da ti nađem adresu i da te tužim. Ok? Prvo bi to trebalo uraditi, jer koristiš mene za promociju, a kad sam ja tebi dao ova faca, ovaj lik i delo, košta, mala. Ova faca košta. Znači, ne možeš tek tako mene da iskoristiš. Tvoja tetka mi predaje tehničko, WTF, buraz, moja tetka ti sigurno ne predaje tehničko. Da ispravi malo ove zube, a potom... Da ispravi zube, slušaj, ona mene proziva kao da ispravi zube. Alo bre, ej! Da mu se secne višaka desni. Na taj način... Da mi se, ovo će me iseče, buraz. Dobit će veću vidljivost zuba i manje će mu biti vidljive desni. Onda bi trebalo lepo da izbeli zube i tada će imati ocenu 10. Ali za sada ocena je 6. Čekaj sekund. Znači, uzela je moju sliku iz 2017. godine. Znači, gde je nova slika? Pogledajte sad kako su mi lepi zubi. Ocenite zube od 1 do 10. Clean zubi. Iskreno, ljudi. Ne znam zašto mi je, brate, uzela ovu sliku iz 2017. Pišite u komentarima kog još influencera želite da prokomentariš.